Marko, bila je potrebna jedna ovakva pobjeda. Dobro, 3-0 mogla da bude mnogo više, ali ono što se vidjelo to je da je igra bila bolja, da se više trudili tvoji momci. Hajduk Veljko je takav kakav je, ali ovo je jako bitno za nekakav preokret dalje. Nadamo se da će biti tako, pre svega da čestitam igračima na pobjedi. Dosta ubedljivo, ja, kao što ste rekli, mogla je da bude i ubedljivija. Nažalost, nismo neke situacije više nego povoljno realizovali u drugom poluvremenu, ali eto, to ostaje neka možda mala zamerka. Sve drugo je bilo sasvim korektno. Mi sigurno jesmo kvalitetnija ekipa od Hajduk Veljka, ali smo mi, na našu žalost, neke bodove da smo protiv ekipa koje su slabije od nas ostavljali, odnosno nismo ih dobijali, nismo donosili bodove u Pirot. Ali da se ne vraćamo unazad, eto, mislim da imamo ovu utakmicu za koju eto možemo da se nadamo pre svega da će biti neka prekretnica i da će još dodatno da neki podstrek i da promeni malo energiju, što nam je u ovom momentu potrebno. Kažem još jednom, po znacima navoda, laka pobjeda, dosta ubedljivo od prvog poluvremena, 3-0, sve je bilo rešeno. Posle neke, kažem, situacije koje su morale bolje. Mogu još toliko. Pa dobro. Neki ljudi oko kluba su prigovarali da ovi tvoji stari igrači se ne trude, ne igraju. Možda neko traži krivicu na nekoj drugoj strani, neko od sebe. Međutim, danas smo videli i Totija i Denisa, koji kada zaigraju ne može im niko ništa. Filip Tolić je prinudno igrao tamo gde je igrao. Petrov odigrao bolje nego ranije. Boža Mančić bolje nego ranije. Da nije to neki njihov demanti ili njihova poruka? Ne očekujemo tebe da ulaziš u detalje, ali to je ono što sam video. Ne znam, dobro, ti igrači sigurno imaju prostora da igraju bolje, ja to njima kažem otvoreno, sasvim i oni to znaju i siguran sam da mnogo, baš te koji ste nabrali, neuporedivo bolje, da moraju bolje. Sad kvalitet igre je jedna stvar, a odnos ka igre je druga. Njihov odnos ka radu i ka igre nije bio upitan. Sad koliko u nekoj utakmici donose kvalitet, to je bilo za analizu. Danas je to izgledalo dosta dobro. Oni su temelj ove ekipe, oni treba da potegnu, da povuku. Onda ovi mlađi momci na to da nadodaju tu neku želju, volju i tu energiju i onda je to izgledalo više nego korektno. Ono što je za mene bila posebna vest, a to je da se Toti vraća. Pa evo da ga ne ureknemo, danas je bio onakav kakav bi on trebao da bude. Mislim, kako bi neka projekcija moja bila od početka da taj momak treba da... A kod njega je zdravlje u pitanju više nego drugo. Pa jeste, i taj psihički moment posle tih dugih i nebrojano dugo vremena i nebrojanih povreda koje je imao. I to je negde shvatljivo, ali danas je izgledao onako kako bi taj igrač po svom potencijalu morao da izgleda u svaku utakmicu i ovom rangu takmiča. E sad, da li će to biti kontinuitetu, nadamo se svi stvarno da hoće, voleli bi da, pre svega zbog njega, zbog svih nas, da izgleda ovako, da ima njegov kvalitet, nikad nije bio upitan, samo upitno ovo drugo. Čestite, Marko. Hvala.